Jedno od najvećih iznenađenja, moglo bi se reći i senzacija novogodišnje Wimbledonu, srpska teniserka Natalija Stevanović vratila se u Srbiju, a sa njom je sad u Nišu i naš kolega Dragan Videnović. Tako je, a mi se evo nalazimo bukvalno na terenima na kojima je Natalija učinila svoje prve teniske korake. E sad, ako smem da budem malo ličan na početku ovog uključenja, ja se pomalo sećam tih njenih prvih koraka. Ne znam tačno koliko je godina imala, ali mislim da je bila jedva veća od teniskog reketa. Ovde je trčala po ovim terenima, s druge strane je bio njen tata, teniski trener, i ona onako sa dve ruke s tim reketom koji je bio možda i malo veći od nje, sve vraćala što se moglo da vrati. E, odatle, pa evo do trećeg kola Wimbledona, ponovo na terenima na kojima je počela, sa nama Natalija Stevanović. Nato, pre svega, dobrodošla ponovo u Niš i sve čestitke za fantastičan uspeh na Wimbledonu. Hvala puno, evo naježila sam se od ove najave jer onako te emocije od toga kako sam bila manja od reketa do ovoga. Mislim, nisam sada ja nešto ni mnogo visoka, ali dobro. Dobro, juče si došla u Srbiju, u Niš, kakvi su sad, jesi sredili utisci, kakvi su ti sad utisci, kako se sad osjećaš? Pa iskreno, sinoć smo sleteli, u Niš smo došli negde oko 10 uveč i evo izjutra smo već imali obaveze jutro, zato što i nema tako puno vremena, jesu ovo sve lepe emocije sve, ali u profesionalnom sportu i nema toliko vremena za sada gostovanja i tako nešto. Tenis je sport gde se igra svake nedelje, tako da jedino što možemo da danas završimo dan, sutra je novi dan i idemo dalje. Dobro, a tebe nije dugo bilo na teniskim terenima, kad si se vratila zapravo posle nekih problema koje si imala? Pa da, mislim, ja zaista sam već nekim intervjuima govorila kako ne volim mnogo da pričam o tome, o lošim danima, ali eto i oni su deo svačije karijere, zar ne? Moje je bilo ta operacija jetre u 2015. godini, sa terena sam pa sigurno bila dve godine udaljena. Bilo je pitanje da li uopšte da se vratim na teren. Doktori su rekli da bi to moglo da bude na profesionalnom nivou, ali da sve zavisi od mene, od moje dobre želje. Naravno, znajući sebe i te dve godine koje sam odmarala, boravila sam ovde, krečila klub, radila sve što može da se radi sajno sa klubom, trenirala malu dečicu i zaista sam shvatila da ako bi se ponovo vratila na teren, definitivno bih kao i uvek radila to iz ljubavi, pa eto da vam damo još jedan pokušaj. Ti si prošla kroz kvalifikacije, ali i za kvalifikacije na Wimbledonu čovjek treba da se kvalifikuje. Kako se uopšte dolazi do kvalifikacije? Pa predanim radom da se bude od najboljih 230 na svetu. Neki novinari su čak rekli kao bila si malo ispod radara. Ne bih se složila sa tim. Bila sam ispod radara jer nije meni cilj da sada budem konstantno na televiziji da se priča o meni, zato što ovo što radim, radim za sebe, jeli? Tako da još od 2019. zajedno sa svojim mužem i trenerom Nikolom Stevanović mi smo počeli onako prilično konstantno da učestvujemo na Grand Slamovima, tačnije da igramo kvalifikacije. Ovo jeste moje prvo kvalifikovanje u glavni žreb, prvo prolazak, prvo kolo, sve to tako impresivno, ali do svega toga je trebao taj mukotrpni rad koji već u poslednjih 8 godina traje i tek će da traje. Dobro, i na kraju srela si, pročitao sam i Novaka i dao ti je podršku, ili tako, u nekom trenutku koji baš nije bio najbolji za tebe, ili da? I kažem, nije bio najbolji, na kraju krajeva bio i najbolji, mislim, ja kažem, sudbina je. Celog turnira smo se nekako mimoilazili i eto, na tom danu ja sela na biciklu i on sa strane video pozdravio nas i kao, pa šta je bilo, jer sam ja onako već bila ponovo i ja stvarno sam onako pustila suzu i kao on me zagrlio, ja onako još koju suzu više, ali zaista sam zahvalna što se eto našao u tom momentu za mene koji je bio, pa ne mogu da kažem bitan, ali baš onako nežan moment i eto on se tu našao i zaista je veliki čovek i ajmo da osvoji sad i ovaj pre Wimbledon. I samo na kraju, gde igraš sledeći turnir, kakvi su planovi? Iskreno već u petak putujemo, to je sad, za dva dana, petak ujutru već putujemo, a sledeći turnir je u Varšavi, VTA turnir, tako da sve ostaje isto. Ja ostajem ista, borbena, čvrsta, obećanje je da ću da se borim, ne znam kako ću proći na sledećim turnirima, ali jedino što od mene Srbija uvek može da očekuje jeste da ću srce ostaviti na ovom terenu. Hvala Natalija, želimo ti puno sreće. Eto, sa terena na kojima je počela Natalija, pozdravljamo vas iz Niša i naravno pratit ćemo je i u Varšavi i dalje gde sve bude igrala. Studio.
Hvala ti, Dragane. Veliki pozdrav za samo napred za Nataliju, nova teniska zvezda i za još puno budućih uspeha i evo neka bude sljedeći uspeh u Varšavi.